Dragan Trivanović iz Erdevika nekada se bavio elektrotehnikom, imao je svoju firmu koja je izvozila lampe, a onda je odlučio da se vrati porodičnom poslu i zasadi vinograd. Malo po malo nicali su hektari. Danas Dragan Trivanović gaje vinovu lozu na čak 55 hektara. Posetili smo ga i poslušajte kakav je rod ubrao ove 2014. godine. Ova godina je bila specifična po svemu ostale u odnosu na ostalih 100 godina, ja mislim. Makar tako kažu i stari ljudi od mene. Znači, lepo je sve krenulo u proleće i tako dalje, obećavalo jednu normalnu godinu i onda kada je u maju počele kiše i mi smo se ovde borili da bi zaštitili grožđe, da bismo svaku tu operaciju mogli na vreme uraditi, nije baš bilo uvek ni na vreme, nije se moglo ući traktorima. Iako je ovo visina na 250 metara, znači bila je veoma teška godina za vinogradare i za grožđe. Grožđe ne voli kišu, pa su se vinogradari ove godine borili sa raznim bolestima koje napadaju vinovu lozu. Ovako kišna godina izaziva razne bolesti i tu je teško održati vinograd. Mi smo ga uspeli, što se tiče bolesti, održati 100%. Međutim, onda ima jedan drugi problem. U ovakvoj godini gde ima malo sunčanih dana, gde su velike kiše, vlaga, grožđe nije moglo da dobije dovoljno suve materije i da mi možemo računati na vrlo kvalitetno vino. Da bi dobio Brix 21, odnosno zadovoljavajuću slast grožđa, Dragan je odlagao berbu do prošle nedelje. Ipak na samom kraju sezone, Dragan je zadovoljan prinosom. Prinos nije kao prošla godina, nije ni kao pretprošla. Pretprošla je bila 12. vrlo dobra. Ali u odnosu na godinu, ja sam zadovoljan s prinosom. Koliko je taj bio prinos? Da možemo da kažemo? To je bilo negde, ja mislim, oko 7,5-8 tona po hektaru, iako treba da bude 10, jer imamo ove druge vinograde gde je sadnja po 5200 čukoti na hektar, tako da onda se to, kad se napravi neka srednja vrednost, onda je to to. U vinogradima porodice Trivanović gaji se Cabernet Sauvignon, Shiraz, Merlot, Tamnjanac, Chardonnay, italijanski Riesling i Pinot. Sa 55 hektara vinograda oni uberu velike količine grožđa koje prodaju, ali i od kojih cede odlično vino. Mi smo vinogradari pod broj 1 i naš cilj je bio da mi proizvodimo grožđe i da imamo dugoročne ugovore sa vinarima i da naše grožđe nađe mesto u njihovim podrumima i da proizvedu dobro vino. To baš ne ide uvek tako. Znači, mi nemamo dugoročne ugovore i onda smo morali sami da počnemo proizvodnju i vina. Zavisi od godine, ali idemo mi od 50.000 litara pa malo više. Dragan Trivanović ima moderan podrum o kome se najviše brine tehnolog gospodin Dušan Tadić. Dušan je i predsednik Udruženja vinogradara i vinara iz Erdevika, pa je našu posetu iskoristio kao priliku da još jednom apeluje na male vinogradare da se udruže kako bi mogli zajedno da nastupe na domaćem i svetskom tržištu. Mi često puta pričamo da je i vino sa ovog tržišta izvozna šansa, ali ja bih obrnuo priču, ja bih rekao da naši vinogradari i vinari treba da se spreme za međunarodnu konkurenciju i na našem tržištu, a ne na izvoznom. Jer mi ako bilansiramo našu proizvodnju vina na našem tržištu, vidimo da na našem tržištu i fali vina. Dakle, naši vinogradari i vinari moraju da podignu jedan svoj kvalitet u proizvodnju i upravo mi na ovom našem prostoru Fruške Gore to činimo, pre svega sa sortama koje smo posadili u prethodnih 10 godina, dakle sa novom tehnologijom u preradi vina i sa praktično nastupom na tržištu koje moramo u narednom periodu učiniti. A to znači da se mali vinogradari moraju povezati, znači kroz zadrugu moramo osmisliti nastup na tržištu, a kroz mere državne politike moramo znati unapred šta nas očekuje. Znači, mi tražimo da naše ministarstvo poljoprivrede i druga nadležna ministarstva koja prate ukupnu našu privredu, moramo imati predvidljive mere za duži period, jer baviti se vinogradarstvom i vinarstvom to pretpostavlja pre svega dugoročne mere.
Dragan Trivanović i njegovi saradnici imaju ozbiljne namere da unaprede vinogradarstvo i vinarstvo u Erdeviku. Ako ih budu sledili i ostali vinogradari iz ovog kraja, Erdevik bi ubrzo mogao da postane i ozbiljniji izvoznik vrhunskog vina u zemlje Evropske unije. Želimo im svu sreću.